Sheila Madonovsky. Bravo! Oh, brate, stvarno! Stvarno, svaka čast. Evo, ja ću sad pitati malo vas. Spremit ćemo se još pevanja, evo, utiske, malo sa snimanja. Ti si mi rekao par zanimljivih stvari, ajde da ih proletimo. Sveta Petka, Novi Sad, 23 kilograma i nešto 3 metra. Ne znam što to znači. Posao sam ti da ne zaboravim, zato što stvarno ovih dana samo u ludnici, pa želeo sam kod tebe da ispričam neke interesantne stvari koje nisam pričao nigde. Ajmo redno, Sveta Petka. Sveta Petka, desilo se da smo ja i Andreja Hanu krstili par dana pred Svetu Petku i rekao nam je pop, idite sveću i nešto što nam je dao, kao da odemo baš na Svetu Petku. I onda jedan moj prijatelj iz Valjeva, znao je da smo krstili Hanu na Svetu Petku, kaže, se ne ljutiš ti da ti donesem ja jednu ikonicu Svete Petke? Ja kažem, pa ne ljutim se, znaš. I on mi donese ovoliko ikonu. Ja rekao, joj, šta ću sad s njom? Pa sa Andrejom, gde ćemo? I nađemo mesto u kući. Posle 3-4 dana me je Boban Dedić nazvao i da me pita, kao, znaš, kao radimo nešto o Džeju, je li tebi to zanimljivo? I znamo svi da je Džej slavio Svetu Petku godinama, to su bile najlepše žurke, svi njegovi prijatelji, evo, Jacko zna. Znači, to je prosto jednako... Nadina je slava Sveta Petka, da je slavio... I Sveta Petka, on je, znači, stalno je išao u crkvu Svetu Petku, ja... Ja znam, eto, to je baš onako interesantna koincidencija što možda ovako... Tako je Bog teo. Sad, da podarit ćemo u dva dela, da stigam. Znam, za Novi Sad ćemo da ostavimo za posle, jer si mi rekao, je to neka priča da ću se ja šokirati kad budem čuo. Ali šta je 23 kilograma? Da, 23 kilograma, zapravo od 23 do 25 kilograma sam ja skinuo za nepunih 3 meseca da bi ušao u ovaj projekat. Evo, Maša to zna, Maša imala prilike da bude na jednom od prvih mojih castinga. A Maša morala da se ugoji za ulogu, prepusti. Da, da. Ali možeš još 8 lagano. Možeš još 8. Ti si imao 23 kile više. Sad sam vratio sam od kad smo završili. Mi smo u julu završili. 8 kilograma do 10, slobodno. Da, u julu smo završili snimanje, pa sam ja vratio sigurno jedno 3-3,5 kilograma. Mislim da mi je ovako lepše. Ali sam gledao, nisam nikada stao na vagu, nego sam samo jednostavno... Znam kakav je on bio na tašu, igrom slučaja. Bio sam u publici kada je bio taj koncert na Tašmajdanu 1991. A već 1992. sajam smo otvarali zajedno sa ovom numerom Mrak, mrak. Tu smo mi džuskali sa njim. Vi ste džuskali, ja. Tako je, da. A Mina je bila mlada i ona je pevala kod Mirketa. I ne seća se da smo, recimo, mi ko klinci sa Džejom dolazili tamo da slušamo. Kako se ne sećam, pre, pa ja sam pevala i u Bombu. Džej je moj brat. Ko bi rekao da imam toliko godina? Brat je ne bio to. Pričamo, ok, nemojmo o godinama. Sad, sve godine su samo broj. To uopšte ne znači ništa. Ne daj se generaciji. Mašo, kako je sad tebi neki utisak pa sve ovo što je snimljeno? Šta ti je bilo najzanimljivije, šta bi izdvojila, šta jedva čekaš da vidiš? Pa da, jedva čekam premijeru da bih videla film, jer nisam... Nisu vam dali još uvijek? Nisu. Ali nekako nisam od početka mnogo znala o Džejevom životu. Mogla sam tek da pretpostavim nešto u odnosu na njegovu muziku, da se radi o jednoj emotivnoj duši. Ali... Kad sam pročitala scenario, shvatila sam kakva je to jedna životna i dirljiva avantura. I nekako i reditelj Ćera i Miloš Radonović su jako dobro vodili to. Tako da nekako nisam imala utisak ni da idemo na posao, već da smo zaista tih par meseci živeli te likove i bili u toj priči i nekako su svi sektori i sektor kostima i šminke sa tolikom strašću i čašću pristupili ovom poslu da mislim da će se to osetiti, da je baš nekako životno i puno krvi i mesa. A kako ti imaš sličnosti sa Ninom, ti kao ti? Pa imam dosta unutrašnjih sličnosti, ali ovako što se tiče nekih postupaka i dešavanja u njenom životu nemam. Manira. Da, da. Tako da,
Dobro, vidjet ćemo, bit će mi jako zanimljivo to, svakako. Ne, mi smo svi to zaista radili punog srca, onako, ono što se kaže, 100% svojim bićem, znaš. A i nismo ni mogli drugačije, s obzirom da je Mića svaki drugi, treći dan dolazio na snimanje. Govorio, ovo može ovo da... Šalim se, ali pozdrav za Miću. Čućete posle šta je Mića rekao. Antonio, šta je tebi ovako ostalo? Jesi skinuo neke fore, definitivno? Pa, kako nisam, jesam, da... Da rekao si da te ne pitam da pokazuješ. Ne, ne smijem. Ne smijem to izgovorit, ali ovaj, pa ja sam bio baš strana što se tiče svega toga, nisam znao ništa. Eto, ja znao sam par pjesama od Jaya, Jayeve pjesma i onda sam rekao, ajde, ovaj, moram naučit, moram vidjeti o čemu je riječ i onda sam mi učio i taj Dorčovski i sve te, ovaj... Koja ti je najjača reč to, Dorčovski, da kažeš? Šta ti je zimio, šta ti je ostalo? Pa ne znam, sve mi je ostalo. Ima tih nekih, dok radimo to... Šibicarenje. Šibicarenje je ružna riječ. Ja bih rekao više da je to... Dok radimo tu šibice, umetnost šibica. Umetnost šibica. Rulet na asfaltu. On ima ti neki, da, ima taj Lidu Kazra, Ligu i Lifuj, Johnny Tebra. Tebra. To ćeš lako da uđeš, da. Johnny je bilo. Da, Zlatane, tebi, šta bi ti je izdvojio? Pa ne znam, meni je ovaj... Ja neću nikada zaboraviti, recimo, baš taj dan kada sam saznao da je Jay umro, bio sam kod svog kolege na vikendici i znam da smo tu noć preplakali, čitavu noć slušali njegove pjesme. Jako sam to nekako teško doživio, jer zaista on, što se tiče tog žanra i tog pravca muzike, je jedan od mojih omiljenih izvođača. Ja kažem, jedna od retkih dobrih stvari 90-ih. Da, ja čak ne mislim da on pripada tom nekom miljeu narodne muzike, nego više šansone neke. Pa realno. Jer je to čovjek koji je svoju dušu involvirao u sve te pjesme, u sve te divne tekstove, aranžmane. I zato je zaista potrebna velika doza davanja sebe u sve to. A mislim da je umjetnost u stvari, ključ umjetnosti je u davanju. A šta je tebi naprijed prva asocijacija kad kažeš Jay? Šta je tebi asocijacija? Kafana, suza, dert, smijeh, emocija. Sve nešto što je vezano za dušu u stvari. Da, dušu. Pa njega kad vidiš, on je u redu sa suzam u očima, ti peva i priča i to je tako bilo. Da, i sve ovaj posljednji film sa Jezdom kad igrao Vikend sa Čale. Da, on je tu bio gost, da. Ta scena je bila sjajna. Mislim da je to čovjek koji je zaista ostavio mnogo amaneti za sebe i velika je stvar što je film izašao, što je urađen i mislim da je to jedna lijepa, ne oda samo njemu, već svima nama koji smo odrasli negdje uz te pjesme i koji smo se nekako, što se kaže, školovali na ulici uz te pjesme. Eto. Sad ćemo teško pitanje, Tijana će da dođe, spremna je, pre toga će Mina da otpeva nešto, može Mina? Može. Ja sam rekao, Jay je jedan od retkih pevača koji je za života već dobio status legende, u smislu pesama koje je ostao Evergreen. To se dešava vrlo retko. Ne, ne, ali to je, mislim, ono, obično se to posle smrti postane ili ne znam, mnogo godina, ali za života to mali broj ljudi.